Спонзор vesti. Premier taksi. Više od taksija. Na COVID-odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminule su tri osobe. KM 1950. godište iz Čačka, VR 1953. -e iz Arilja i ČP 1969. godište iz Lučana, svi sa pozitivnim PCR nalazom. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada su preminule 304 osobe koje su lečene od korone, od kojih je 217 iz Čačka. Na COVID-odeljenjima Čačanske bolnice trenutno je hospitalizovano 136 pacijenata. U respiratornom centru je 14 pacijenata, a tri su na respiratorima. U protekla 24 sata primljeno je 8 pacijenata, a 13 je otpušteno na kućno lečenje. U prijemno trijažnoj ambulanti Čačanske bolnice juče je zabeleženo 109 pregleda, od čega su 62 prva. Koronavirus potvrđen je kod 69 osoba iz Čačka od 278 testiranih. Kod 36 iz Gornjeg Milanovca od 75 testiranih, kod 8 osoba iz Lučana od 23 uzorka i 29 osoba iz Ivanjice od 70 uzoraka. Od ukupno 446 testiranih uzoraka u Moravičkom okrugu su registrovane 142 novo zaražene osobe. Prema izveštaju radnog tima, juče u Čačku revakcinisano 292 osobe, a prvu dozu vakcine primilo je 30 čačana. Takođe piše da su bile i 54 nezakazane vakcinacije. Na sednici kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa razmatrana je epidemiološka situacija u Srbiji i odlučeno je da neće biti ublažavanja postojećih mera. Takođe je odlučeno da se građanima Srbije koji su potpuno vakcinisani Sinopharm, Pfizer i Sputnik vakcinom, kao i onim građanima koji su primili jednu dozu vakcine AstraZeneca, omogući da bez negativnog PCR testa, odnosno izolacije, ulaze u zemlju. Isto će važiti i za strane državljane. Pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković izjavio je nakon sednice kriznog štaba da i dalje veliki broj zaraženih građana i da su postojeće mere doprinele da ne dođe do naglog eksponencijalnog rasta novozaraženih. Dodao je da je analiziran zahtjev Ministarstva prosvete da se omogući prvenstveno džacima koji su od početka godine na online nastavi da se ocenjuju u malim grupama u školama gde postoji mogućnost za to. Gojković je istakao da se nije razgovaralo o popuštanju mera. Bolnički kapaciteti su trenutno popunjeni 90%, izjavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar i naveo da u ovom trenutku ne može biti reči ni o kakvom popuštanju mera apelujem na razum, na razumevanje, jedino tako i na jedinstvo, jedino tako možemo da se izborimo s ovim i da ovo stavimo pod kontrolu. Što pre stavimo pod kontrolu, što pre izvakcinišemo više ljudi, moći ćemo da se vratimo normalnijem životu. Svi smo željni i leta, i putovanja, i provoda, i izlazaka i svega, druženja, ali uslov za to postoji, moramo sada da uradimo ovo što je neophodno da bi što pre došli u tu situaciju, što manje poštujemo sada, onda samo prolongiramo tu situaciju u koju želimo da, da dođemo. Vazdušni napadi NATO snaga na Srbiju, odnosno tadašnju Saveznu republiku Jugoslaviju, počeli su na današnji dan pre 22 godine. Za 78 dana poginulo je između 1200 i 2500 ljudi. Odluka o bombardovanju tadašnje SRJ doneta je prvi put u istoriji bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, a naredbu je tadašnjem komandantu Savezničkih snaga, američkom generalu Wesleyu Clarku, izdao generalni sekretar NATO-a Javier Solana, prenosi RTS. Savezna republika Jugoslavija je napadnuta pod izgovorom da je krivat za neuspeh pregovora u Rambujevu i Parizu o budućem statusu pokrajine Kosovo i Metohija. Nakon što je odluku o neprihvatanju stranih trupa potvrdila Skupština Srbije, koja je predložila da snagi Ujedinjenih nacija nadgledaju mirovno rešenje sukoba na Kosovu, NATO je 24. marta 1999. godine u 19. sati 45 minuta započeo vazdušne udare krstarećim raketama i avijacijom na više područja Srbije i Crne Gore. 19 zemalja alijanse počelo je bombardovanje sa brodova u Jadranu iz četiri vazduhoplovne baze u Italiji, podržane strateškim bombarderima koji su poletali iz baza u zapadnoj Evropi, a kasnije i iz Sjedinjenih američkih država. Najpre su gađane kasarne i jedinice protiv vazdušne odbrane Vojske Savezne Republike Jugoslavije u Batajnici, Mladenovcu Prištini i na drugim mestima. Gotovo da nema grada u Srbiji koji se tokom 11 nedelja napada bar nekoliko puta nije našao na meti snaga NATO-a. U bombardovanju je uništeno i oštećeno 25.000 stambenih objekata, one sposobljeno 470 km puteva i 595 km pruga. Oštećeno je 14 aerodroma, 19 bolnica, 20 domova zdravlja, 18 dečih vrtića, 69 škola, 176 spomenika kulture i 44 mosta, dok je 38 razoreno. U noći 23. aprila 1999. godine, u 2 sata i 6 minuta nakon ponoći, NATO je u napadu na zgradu RTS-a usmrtio 16 radnika. To je bio prvi slučaj da je medijska kuća proglašena za legitimni vojni cilj. Tokom bombardovanja izvršeno je 2300 vazdušnih udara na 995 objekata širom zemlje, a 1150 borbenih aviona lansiralo je blizu 420.000 projektila ukupne mase 22.000 tona. NATO je lansirao 1300 krstarećih raketa, izručio 37.000 kasetnih bombi, od kojih je poginulo oko 200 osoba, a ranjeno više stotina i upotrebio zabranjenu municiju sa osiromašenim uranijumom. Uništena je trećina elektroenergetskog kapaciteta zemlje, bombardovane su dve rafinerije u Pančovu i Novom Sadu, a snage NATO-a su upotrebile i takozvane grafitne bombe za onesposobljavanje elektroenergetskog sistema. Posle više diplomatskih pritisaka, bombardovanje je okončano potpisivanjem Vojnotehničkog sporazuma u Kumanovu 9. juna 1999. godine, da bi tri dana potom počelo povlačenje snaga Savezne republike Jugoslavije sa Kosova i Metohije. Pošto je generalni sekretar NATO-a 10. juna izdao naredbu o prekidu bombardovanja, poslednji projektili su pali na područje sela Kokoleč u 13 sati 30 minuta. Tog dana je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio rezoluciju 1244, a u pokrajinu je upućeno 37.200 vojnika Kvora iz 36 zemalja sa zadatkom da čuvaju mir, bezbednost i povratak više stotina hiljada albanskih izbeglica dok se ne definiše najširi stepen njene autonomije. Pa rastosom i polaganjem venaca kraj spomenika žrtvama rata od 1991. do 1999. i NATO bombardovanja, rukovodstvo grada Čačka na čelu sa gradonačelnikom Milunom Todorovićem danas je obeležilo 22 godine od početka NATO agresije na Srbiju. Zaovek ovaj ćemo pamtiti žrtve bombardovanja kao i herojske podvige naših snaga bezbednosti u odbrani zemlje u tako teškim okolnostima, rekao je Todorović. Čačak je tokom 78 dana i noći pretrpeo ljudske žrtve i ogromnu materijalnu štetu. Prvi napad na grad na Moravi 1999. godine dogodio se 25. marta na aerodrom Lađevci, kada je u selu Katrga oštećeno nekoliko objekata. Tokom bombardovanja Čačka oštećeni su ili potpuno uništeni televizijski predajnik na planini Ovčar, kompanije Sloboda, CER, tehničko-remontni zavod, Naftaga slito papir 1. oktobar. Stradali su i objekti bolnice, vrtića, škola, brojne porodične kuće, pojedine crkve, kao i jezdinsko i pridvoričko groblje. Uz predstavnike grada vence su položili i predstavnici Vojske Srbije iz Tehničko-remontnog zavoda i policije. U kampanji NATO avijacije Čačak je bio na udara čak 11 puta, a život je izgubilo šestoro ljudi. U toku dvojpomesečnog bombardovanja na teritoriji Moravičkog okruga ispaljena su 273 neprijateljska projektila, od kojih 215 na preduzeću u Čačku, Gornje Milanovcu, Lučanima i Ivanjici, a 58 na objekte Livade i Šume. 22 godine posle, bombardovanje je ostalo i dalje urezano u sećanje naših sugrađana, a jedan od njih radio je u kompaniji Sloboda koja je bila bombardovana. Jedan put se baš desilo, avioni, bombarderi se nadreću na slobodom, niti sviraju ovaj, e, za uzbunu, ovaj, e, a mi se tek čujemo avione, mi se preslačemo u gradirobu i trčimo van, kapiramo se, skrijemo. Ja sam išao, nisam smeo da idem, išao sam biciklom tada, nisam smeo da idem pred Cera, pa sam išao pred Vlađenicom pored radnjače dole, da do mene je kuća dole ispod nove bolnice. Moja sam jedan po livadama da, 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 da se krije, da čujem avion. Bilo je to na Cerom, na... Bilo je dole, kumačko pojem sam ja, dole. To je bombardno, je bilo ovaj, To je žalostno bilo. Čačanska privreda pretrpela je ogromne gubitke. Kompanija Sloboda je bila 80 trajno ili privremeno nesposobljena. Više od 98 proizvodnih pogona cera je porušeno i 817 radnika ostalo je bez posla. Materijalne štete su bile ogromne i u tehničko-remontnom zavodu, mehanizaciji 1. oktobru, naftagasu. Veliki broj radnika ostao je bez radnog mesta. Stradalo je čak i jezdinsko pridvoričko groblje u krugu kompanije Slobode. Strašno krili smo se po podrumima i tada smo bili u Gornjoj Javeni. U podrume se krili i strahovali, da vam ne pričam, tad mi dete bilo u Đakovici, na, u vojsci, strašno bilo. Brinuli ste za njegov život? Kako nisam, evo, muž ima pak i posle toga. Tako da ne povratilo se, deco? Vidio sam, radio sam, radio na poslu, sklanjao se u podrom kad je, kad su ovaj, и sirene uveče i tako. Je li neko vaši, od vaših bližnjih bio možda mobilisan, ne daj Bože nastradao? Ali... Ne, ne, nije, nije, nije. nije. Jesu i neke kolege iz preduzeća, ali mobilisani, inače, ovaj, nije niko iz porodice, niti. Nije... Koliko bilo teško funkcionisati tih 78 dana? Pa nije bilo lako, ali moralo да da se radi da da se živi. Ja sam iz Republike Srpske i nisam bila ovdje, ali strašno. Brojni čačani bili su mobilisani, među kojim je Nikola Davidović, koji je na ratištu 2. maja teško ranjen, kada su NATO avioni bombardovali zgradu Supa u Kosovskoj Mitrovici, gde se nalazio. Moram da istaknem da sam tom prilikom zadobio izuzetno teške telesne povrede, da sam bio dva dana u komi, da sam bio deset dana u teškoj amnezi i da je period mog lečenja i rehabilitovanja trajao u narednih godinu dana. Како kako, kako se kako свега danas posle svega osećam i kako ne znam šta bih rekao, ne želim sad preterano da kukam, da što kaže da se sekiram da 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 teško je, teško je išta o tome pričati posle svega, kad se samo setim tih prvih mesec dana bombardovanja, recimo tih zvukova, kao što sam rekao na početku, sirena, tomahavka, kad se setim prvog tog bombardovanja slobode, kad se setim tih ljudskih žrtava koje su bile, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, te ruševine i sve, svi ti, da kažem, negativni događaji, što kaže, su duboko urezani u moju svest. Na civilne i vojne ciljeve delstvovano je avionima i krstarećim raketama. Na područje grada palo je ukupno 215 projektila. Smrtno stradalo šest civila, povređeno 22. Potpuno je bilo uništeno, onesposobljeno za stanovanje ili je pretrpelo manje štete oko 3000 stambenih objekata. Pomenom ispred spomen-krsta žrtvama NATO pakta i albanskog terora, u krugu Doma kulture u Gračanici obeleženo je 22 godine od početka NATO agresije na našu zemlju i dan sećanja na nevino stradale. To je bio jedan mučan i težak čin koji srpski rod neće i ne sme nikada da zaboravi. Na današnji dan smo se okupljali već 21 godinu, evo i danas želimo da odamo čast i počast našim junacima, herojima kojima danas ovaj skromni, skromnu počast u stvari odajemo ovde u Gračanici pred ovim spomenikom koji je posvećen kidnapovanima, ubijenima, prognanima i ljudima koji su stradali u NATO agresiji. Međunarodnoj zajednici poručujemo da nismo zaboravili, da pamtimo i da ćemo vas uvek podsjećati da imate i političku i moralnu obavezu da nam vratite potpunu slobodu, da nam ne osporavate pravo da kažemo da smo Srbi. Dragi sugrađani, с ovog mesta u Gračanici, kao i pre 22 godine čuje se srpska reč koja čeka na pravdu i slobodu koja mora doći. O ovom jednom od najstrašnijih i najtragičnijih događaja za naš narod u novoj istoriji govorio je i prvi čovek opštine Gračanica, Srđan Popović. Svi verujemo da je sve ovo moglo da prođe mnogo, mnogo drugačije, da se insistiralo na dialogu i da se insistiralo na razgovoru. I danas svi mi mislimo na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem da je razgovor sredstvo koje jedino može postići trajni mir na ovim prostorima i da je svaki razgovor vredniji od bilo kog ispaljenog metke. Da se dialog i da se razgovori ranije desili, sigurno se ne bi desilo sve ovo, ne bi bilo ovoliko žrtava. I ono što je najbitnije, nadam se da će mu u nekoj skorijoj budućnosti pronaći način da mirno i na jedan pravedan način živimo sa našim sunarodnicima. Pomeni nevino stradalim u NATO agresiji i žrtvama albanskih ekstremista služeni su i u svim hramovima Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji. Ministri zdravlja Srbije i Crne Gore Zlatibor Lončar i Jelena Borovinić-Bojović razgovarali su danas u Beogradu o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji u dve države i poručili da će nastaviti saradnju kako bi se građanima olakšala situacija u uslovima pandemije koronavirusa. Ovo je prva poseta zvaničnika nove crnogorske vlade Srbiji. Ministarka je istakla da će Crna Gora učiniti sve da se obezbede dobri zdravstveni uslovi za dolaza građana Srbije tokom predstojeće turističke sezone u Crnoj Gori. Imali smo jedan zaista konstruktivan sastanak u okviru kojeg smo razgovarali o svim aktuelnim pitanjima koja su trenutno u fokusu interesovanja ne samo nas, nego svih ministara zdravlja u svim zemljama u regionu i svijetu, a to je svakako pandemija, odnosno situacija sa, aktualna situacija sa COVID-om. Razmijenili smo neka određena iskustva i mišljenja vezana za proces vakcinacije, imunizacije, kao i za buduću veoma važnu saradnju između dvije države. A, saglasili smo se da naši odnosi treba samo u budućnosti da budu još bliži, da budu utemeljeni, a, da budu onakvi kakvi i treba da budu, bratski i prijateljski odnosi dvije zemlje i moram da iskažem posebnu zahvalnost gospodinu Lončaru, kao i naravno vladi, odnosno predsjedniku, gospodinu Vučiću, što je još jednom a, da to naglasim, što je a, pokazao spremnost da u ovako teškom trenutku donira vakcine koje su stigle u Crnu Goru, Sputnik V, kojima je započela imunizacija u Crnoj Gori. I da najavim da ćemo sa naše strane, lično, a i kao vlada, učiniti sve da buduća turistička sezona koja je pred nama bude onakva kako svi se nadamo i očekujemo. Dakle, naš fokus je svakako zdravlje svih građana, zdravlje svih naših prijatelja i braće koji će nas obići i posjetiti i da ćemo sve od sebe da obezbjedimo dobre zdravstvene uslove za dolazak građana Srbije u prestojećoj sezoni u Crnu Goru. Sledeći veliki praznik koji je pred nama je Vaskarsko i je dan posle 1. maja. A ukoliko se budemo pridržavali svih mera do tada i imali dobar obuhvat vakcinacije protiv koronavirusa, najveći hrišćanski praznik bi smo mogli da proslavimo otvoreni, samo uz maske, držanje distanci i dezinfekciju, kaže profesor dr. Branislav Teodorović, epidemiolog i član kriznog štaba za borbu protiv COVID-19, piše ALO. Uz ogradu da je još teško precizno odgovoriti na pitanje da li ćemo i pod kojim merama slaviti Vaskrs, Tijodorović objašnjava da pravoslavni koji je 2. maja ne bi trebalo da predstavlja veliki problem, što se ne može reći i za katolički koji je 4. aprila, dakle za nepune dve nedelje. Pravoslavni vaskrs neće biti veliki problem, bit će veći problem katolički. On je bliži, doći će nam mnogo ljudi, a posebno će nam doći zbog vakcinacije mnogo naših, koji rade po zapadnoj Evropi. Tamo nemaju vakcine, ovde su mere ipak mnogo blaže nego u zapadnoj Evropi. Svi su počeli da uvode strože mere. Ako ne u celoj zemlji, onda na određenim teritorijama, kao na primer Francuska i Italija. Pariz je recimo blokiran, skoro polovina Italije je potpuno zatvorena. Austrija također ima vrlo stro stroge mere. Za katolički vaskrs doći će ljudi ovde da se opuste, onda ćemo imati povećan rizik za zaražavanje, kaže profesor dr. Tijodorović i dodaje da svako ko ima našu ličnu kartu i pasoš, dakle dvojno državljanstvo, ima pravo da se vakciniše u našoj zemlji. Što se tiče našeg Vaskrsa, profesor objašnjava da bi do tada mere mogle da budu svedene na uobičajene, ali da bi se to dogodilo, trebalo bi da se ispuni mnogo uslova. Teško je prognozirati, ali ako se stvarno budemo pridržavali ovih mera i vakcinacija se bude odvijala uspešno kako očekujemo i sa mnogo većim obuhvatom, onda bi situacija bila mnogo mirnija. Mere bi bile svedene na uobičajene, na masku, rastojanje i dezinfekciju. Pustili bi smo sigurno i u gostitelje i tržne centre, ali sve to rečeno u kondicionalu, dakle samo pod uslovom ako bi smo nastavili sa ovim merama i pridržavali ih se najoj i najdisciplinovanije ističe dr. Tijodorović. Da bi smo došli do tog momenta, prema njegovim rečima trebalo bi da snizimo brojke koje se tiču COVID-19. Najpre dnevno bi trebalo da imamo manje od hiljadu pozitivnih. S obzirom na to da je katolički vaskrs rizičniji, najverovatnije će pri ulasku u našu zemlju važiti iste mere kao što su za novogodišnje i božićne praznike. Svi stranci su morali da imaju negativan PCR test kao i naši državljani, s tim da su naši mogli da se po ulasku u našu zemlju testiraju i ako su negativni da izađu iz izolacije. Srbije je prošle godine Vaskr slavila zatvorena u vanrednom stanju. Bio je to najduži policijski čas koji je trajao od petka u 17 sati do utorka u pet časova. Po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije višeg javnog tužilaštva u Kraljevu danas je u požegi uhapšeno šest osoba koje se sumnječe da su vršile malverzacije u javnim nabavkama u vezi sa projektovanjem uređenja gradskog zemljišta i vodotokova u požegi. Zbog sumnje da je izvršio krivično delo zloupotreba službenog položaja uhapšen je bivši odgovorni u javnom preduzeću Razvojna agencija u požegi SD. Zbog sumnje da su izvršili isto krivično delo u pomaganju terete se članovi komisije za javne nabavke tog preduzeća JP i DĐ kao i odgovorno lice iz biroa za projektovanje TB, zatim odgovorno lice firme Formain iz Arilja DR i odgovorno lice inženjerske agencije Promete iz Arilja SB. U saopštenju MUPA se precizira da se sumnje da je SD u toku 2017. godine suprotno zakonu o javnim nabavkama raspisao na ručbenice od 500.000 dinara, iako je vrednost poslova koji se odnose na projektovanje vodotokova i uređenje gradskog građevinskog zemljišta u 2017. godini iznosila ukupno 10.162.000 dinara, što spada u javnu nabavku velike vrednosti, sumnje sumnja se da je on uz pomoć JPD iđe i, i 31-godišnjakin je zaposlen u Komisiji za javne nabavke sačinjavao fiktivne uporne analize ponuda od obavljača radi izbora najpovoljnijih ponuđača. Na taj način je, kako se sumnja, zaključio ukupno 25 ugovora sa tri firme za projektovanje u vlasništvu TB, DR, BS i SB kojime plaće namans je omogućeno da ostvare protivpravnu imovinsku korist od 3.599.000 dinara za ugovorene projekte koji nisu urađene i dostavljeni naručiocu koji je oštećen za navedeni iznos. Osumnjičeni su s krivičnom prijavom privedeni nadležnom tužilaštvu dok će protiv 31 godišnjakinje biti podneta krivična prijava u redovnom postupku zbog sumnje da je učinila krivično delo zloupotreba službenog položaja u pomaganju saopšteno je iz Mupa. Sponzor vremenske prognoze. Premier taksi. Više od taksija. U četvrtak u većem delu zapadne Srbije pretežno sunčano i toplije u brdsko-planinskim predelima promenljivo oblačno. Vetar će biti slab i umren, severo-zapadni. Najniža temperatura kretaće se od minus 9 do 1, a najviše od 6 do 11 stepeni. U čačku sutra, prema prognozi meteorologa, red sunca, red oblaka, temperature od minus 3 do 8 stepeni Celsijusa. Slično vreme i u Gornjem Milanovcu, dok se u požegi tokom popodnevnih časova očekuje poneka kap kiše. Više oblačnosti uz jutarnji mraz, prognostičari najavljuju za Sjenicu, gde će jutarnja temperatura biti čak 9 stepeni ispod nule, dok će dnevna biti svega 1 stepen u plusu. Za petak se prognozira pretežno sunčano i još toplije vreme sa temperaturama i do 15 stepeni. U subotu pretežno sunčano i toplo. Krajem dana umereno na oblačenje sa severozapada zemlje zahvatiće celu zapadnu Srbiju. Temperature će kontinuirano rasti, pa nas za vikend očekuje pravo prolećno vreme. Naredne sedmice pretežno sunčano i sve toplije. Ponovno pogoršanje vremena krajem nedelje, ali temperature neće znatno pasti. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, pojačane tegobe mogu osetiti cerebrova kardiovaskularni bolesnici u jutarnjim satima, kao i asmatičari. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu malaksalosti, glavobolje i neraspoloženja. Da li ste spremni za dinamičnu vožnju? Škoda Octavia Scout Škoda. Simply clever. Kada birate nameštaj, ne birate samo stvari na kojima ćete sedeti i odmarati. Birate mesta na kojima nastaju najlepše uspomene. Zato mi ne donosimo samo najkvalitetniji nameštaj u vaš dom, već unosimo radost i ulepšavamo svaki vaš dan. Iz naše kuće za vaš najudobniji dom. S ljubavlju, Simpo.